Pozdrav svima, ja sam Nikola, ovo je Cveta. Ovo je još jedan klip za upoznavanje, tu je Jasin brat Mihajlo, drugi. Evo ga Jasin. Mi smo balkanski poznati artileri, ovo je još jedan klip za upoznavanje, nešto dana ili kasnije. Počet ćemo da snimamo neke igrice. Ja imam Xbox, tako da za vreme zimskog raspusta idem u Švajcarsku, gdje ću da kupim Minecraft za Xbox i tako da igrice, a do tada imam laptop i na njemu ću da igram ove Facebook igrice i igrice na netu, jer mi Minecraft nešto ne radi, tako da moj drug Ace i njegov brat imaju Minecraft, oni mogu da snimaju Minecraft, meni da me pošalju, ja pošaljem na YouTube i tako. Ja sam u svakom slučaju prijavljen za Jaseštajna i Muđu, jer obožavam tako i sebi, ali nisam mogla da ga pronađem, ne znam šta još da kažem. Imam ja drugare koji sada nisu u mogućnosti da dođu, ali tu Aleksandar i njegov brat sam im pozvao da snimamo zajedno klip i čao. Ja sam Nikola Bogdanović, sada ću vam pokazati, ništa vam neću pokazati, samo ćemo se da se upoznamo. Ja sam Nikola Bogdanović, a vi, dragi gledalci koji me gledate, sigurno se radujete mojim klipovima, koji će početi za jedno 15 dana ili manje, više nikako. Ja ću možda, nadam se, sada od početak snimanja moj cilj je da sakupim 100.000 subscribera i da postanem Dragan Cermela, koji je moj omiljeni pevač. Nadam se da ćete uživati u mojim klipovima, kao što sam malo pomenula na početku i... Dobro, ako ne, ćao. Malo, gdje si ne? Ja sam Nikola, dobrodošli u još jedan klip upoznavanja. Danas moj drug nije tu, zbog zdravstvenih problema. Evo jedna igrica. Ja sam rekao za mjesec dana ću snimiti igricu i evo, to sam ostvario. Idemo na igricu. Ja sam rekao da ću snimati igricu, Facebook igricu tačnije, i evo to sam bio ostvario. Nadam se da ste veoma srećni zbog ove igrice, što vas nisam prevario. Igrica se zove Monster Legends. Monster Legends, tačnije legendarna... U prevodu znači legendarna čudovišta. Lepa jedna igrica, ima razne dobre, i grafika je dobra, evo uključuje se. Nadam se da ćete uživati u ovom klipu. Mada ja sam bio početnik, ali sad sam prerastao u dobrog igrača, profesionalnog igrača. Imam jake monstere i to je to, ali sada ćete da gledate. Mislim,
Sada ćete da vidite moj klip. Mislim moju igricu koju ću vam sada vama predstaviti kao igriće. Samo sad dozvolim. Evo vidite. Nadam se da vidite jer ja se stvarno nadam da vi vidite i da ne zamerate. Evo Paradox za sad je onda najjači pošto ima pošto je 16. level imam ja dosta pa bi onda Nosorog, Blitz Nosorog evo sada ću da vidim da li mogu da se borim. Ako mogu to je velika sreća. Majka će ti pipkati. Evo to imamo. Imamo 2 puta da se borimo. Zaradit ćemo dosta i hrane i novca. Evo možete uočiti sa kim se ja borim. Trenutak samo nešto mi bačka smeta isto kao da tebe, ali meni je ogromna vašim mnogo je luda. Ne, sad, stane držim u kući, kako bi to radi. Držam psa u kući. Dobro. Luda. Evo idem. Izvinite što ste čekali. Imao sam neke poslove, idemo sad. Da se borim. Koji je ovo živo? Ljudi, to je bilo to. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!